Kad je počeo jutros, 5 sati, gađali su nas svim svačima. Evo jebi ga. Držimo se, a ja mislim da ko će neće pasti. Dok su mi živi. Jeste li šta uništili? Pa ima položaj, tank, može gledati. Stari, puno sreće, uzdravlje, čuvajte se. Ami, radi spali ovaj tomu. Evo ga je. Slušaj. Nemojte daleko, naša čartlerija gađa. Nemojte daleko. Jaro, branili smo. Svaka čast. Svaka čast, novci. Samo. Nemoj pucati, Tadić. Samo. Neću pucati, bro. Sad duhima i šta sve zove brnjak? Koliko je ostali duha? A ja dvojica sam. Uvijek da se vidi, da li su situacije, ako on zalazi zabrdo, znači stigli da nađe ovaj šta čeka, prvi da ga ovaj može samo vidjeti. Samo da ga vidi. Dobro, milija od to se može. Jer se onda i još su napravili koje postavljamo ljudi, postavljamo zašto. Motorke, radimo se. Oni su tamo izdali. Kom? Hajde. Gdje se? Pozovi ga. Hajde. Vamos!
mi se potrebno Čukavlić. Sve putem to naše da je šulica. Sad piti, da im putu svima kad sam neće. Sve ima nebi ovako priži i se raditi, ako bi neka tank posao, potom nam gotovo staviti tamo sušenje. Znači, svaka buka da čeka na došli smo Sad ćeš na te verzije. Ne valja nizbrdo pjevat ljudi, šta vam je? Borimo se. To je samo ko se vrati. Vrati sa ušim sretom. Treba sve ja zgledati.